Ponosna sam što mogu da podržim ovu kampanju UNICEF-a u tržnom centru Merkator ovde gde dosta ljudi prolazi i zaista pozivam sve građane Srbije da se uključe u ovu kampanju, da nas bude što više, jer malo svačije znamo znači mnogo, a znači mnogo za one koji su najvredniji u ovoj zemlji, a to su najmlađi. Mislim da je moj posao kao selektora ženske reprezentacije da podržavam jedan uspešan tim na terenu, ali isto tako i da što više dece, što više devojčica uključim i podržim da se bave sportom. Tako da mislim da je to potpuno jednako, da ima istu težinu kao i pravljenje vrhunskih rezultata. Tako da želim da pohvalim sve napore tima UNICEF-a koje čine za ne uvek u lakim uslovima sigurno, a za ono što sam rekla malo pre što je najvrednije za osmeh naše dece, za osmeh sve dece u Srbiji i za njihovo bezbrižno odrastanje.